Ako je lakše, malo sve je U principu, profesori to znaju, ovi psiholozi, lakše je sedeti, ali nad ciljnom grupom imaš moć kad stojiš. Volja za moć nam je uvek u prisutno. Naročito kad su žene u grupi. Mislim, zašto stalno oni da budu moćnici? Gde god pogledate, iza svih priča su žene. Sa svojim strukturom. I sa svojom strukturom i sa onim bazičnim. I sad i kad slušam to zove predavanje. Većinska grupa u populaciji, a marginalizovana, što znači da manjine vladaju. Znači, da mi sad pripadamo, kako reče ovaj kolega, oni suglasnici, ali sad, pošto smo većinski, pa ti suglasnici izgleda da smo mi ono č, č, dž, ono što se teško govori. Ali odlično, sjajno. Samo da učinjamo. Da, pa kraj. Nastavljamo dalje sa izlaganjima u okviru 23. međunarodne konferencije u organizaciji Centra za empirijske istraživanja religije pod nazivom Vera, znanje i sumnja. Sada imamo priliku da slušamo izlaganje na temu Vera i sumnja u opusu Ksenije Atanasijević, a naša gošća danas je Svetlana Janković iz Čačka. Izvolite. Sad, pa smo, profesorke su malo pre, stvarno su me inspirisale i nekako sam imala, drago mi je da se tema uklopila i sada mi je onda jasno da ona uopšte ne štrči od svega toga što je pričano pre mene, a to je da vrlo često neke stvari nalazimo empirijski u našoj istoriji, proučavajući našu istoriju, koju čini mi se da mi u poslednje vreme izbegavamo. Koju mi izbegavamo u poslednje vreme da radimo. Naravno, pretpostavljam da svi u ovoj sali znaju o Kseniji Atanasijević dovoljno, ali prosto o njoj nikad nije dovoljno govoriti. Inače, smatram da nikada nije dovoljno govoriti o ženama naučnicama koje su vrlo često nepravedno zapostavljene kroz istoriju. Bilo da su žene naučnice, bilo da su žene iz mnogih zanimanja. Pa, ako se i sećate Milunke Savić, zašto uvek podsjećam to, zato što sam ja nekad pripadala, odnosno sam bila, sada sam oficir u penziji, pa onda kažem, njoj je trebalo 100 godina da neko o njoj priča i da piše. Znači, što za neke druge stvari i nije tako. Pa kad pogledate i posle Prvog svetskog rata i između dva svetska rata i posle Drugog svetskog rata, nekako ta je marginalizowana ta uloga žena. Čini mi se da sam život Ksenije Atanasijević je dovoljno govorio i dovoljno implementira sve ova tri pojma koja su date u nazivu konferencije, pre svega vera, jer ona u svim svojim filozofskim istraživanjima i promišljanjima ima taj spoj sa religioznošću i duhovnošću koga se nikada nije odrekla. Zatim... dobro. Naravno, pa to je uvek, to je pitanje, to znate, jer nije htjela da potpiše, onda je bila u milosti i nemilosti i što bi rekli mi danas i pozicije i opozicije. Što se tiče znanja, uvek je težila ka tome da je to kategorija koja nas može osvestiti. I na kraju sad ostaje sumnja koliko je i sva ta njena učenja koja vidjet ćete po nekim citatima, apsolutno kao da su danas pisane i kao da je danas živi u ovim vremenima, ostaje sumnja koliko se sve marginalizuje, koliko se sve ono što nije u tim nekim igrama moći prosto stavlja na stranu. Kada ona je inače najviše radila između dva svetska rata i prosto je i upozoravala na ono što će da sledi, na to promišljanje mira i promišljanje svega, odnosno tih pretnji koje su se nadvile nad Evropom i nad nama ovde.
u tom, od fašizma, kasnije od staljinizma, od svih tih izama, da tako kažem, koji su nam naneli dosta zla i koji gde se ispoljava ta onaj, kako bi kolega rekao, onaj agresivni deo. Bez obzira što tada nije bilo toliko ni elektronike i svega, ali ta agresija ljudska je nekako kroz celu istoriju prevladala. Njena borba je da ja sam namerno koristila njene reči, naučavanje kosmopolitizma, usmerena potrebom da se ostvari ta globalna altruistička zajednica, ali ne globalna altruistička zajednica kako mi to danas vidimo kroz ovaj globalizam, nego iz njenih vrlo čistih promišljanja koja su bazirana na pre svega jednoj međunarodnoj aktivnosti, koja, kažem, su bazirana na religioznosti i koja su bazirana u njenom slučaju na feminizmu. Ona je ukazivala na jednu ogromnu nastupajuću opasnost i ona je uvek govorila o toj borbi dobra i zla i kaže, mi stojimo zaprepašćeni pred svim udarima što pogađa čitave narode i gledamo kako se sve jasnije, sve uočljivije sklapa konstelacija za jednu novu opštu katastrofu koja nažalost nije bila izbegnuta. I uvek je upozoravala da vreme u koje ona živela je vrlo ozbiljno. Čini mi se da ta konstatacija ostala da mi nikad nismo izašli iz tih ozbiljnih vremena sa tim ozbiljnim pretnjama. Ono što je vezano za nju i za njenu magičnost promišljanja tadašnjeg trenutka je pre svega njena vera i njeno znanje. Da se ne može samo, ne mogu se samo promatrati stvari, i nego se mora delovati, kako bi ona rekla, hrabro i bespromptno i neukrašljivo i bez obzira na nagoveštavanje tužnih i očajnih neispravnosti našeg društva koje treba da smeni odlučno skidanje obrazine sa neistinitoga i smelo razbijanje lažnih vrednosti. Apsolutno rečenica primerena za današnje vreme. Kaže, mudrost o svetu korenito poznaje štetnost i fatalnost zla, izobličuje ga i naznačava načine kako da se ono iz ljudske zajednice zauvek iskoreni. Ona je dosta se bavila antičkim filozofima i na njihovoj, to je bila baza na kojoj ona gradila sve stavove koje je promišljala i videla jednu tu globalnost u društvu, ali je videla da bez tog pacifizma koji je jako bio narušen posle Prvog svetskog rata između dva svetska rata, zato ga je jako zagovarala i veoma učestvovala u međunarodnim aktivnostima. Ne znam da li vam je možda poznata i situacija da su konferencija koja je bila održana 1939. godine u Beogradu, upravo tih malih sila Atante gde su žene učestvovali, gde su upozoravale na tu situaciju, ali to i danas kad se otprilike žene skupe na nešto upozoravaju, to se marginalizuje jer su veliki dečaci zamislili političke igre moći o kojima žene tako samo mogu da igraju sporedne nekakve uloge. Njena filozofija pacifizma je toliko prijemčiva i ne remeti se sa religijom ni sa duhovnošću, nego baš proizilazi iz te hrišćanske ljubavi. I ta njena vera pre svega u božanstvo, u praštanje i ljubav, ne samo pojedinačnu kao pojam individualni, nego uopšte ljubav i praštanje između država. Koliko je to bilo utopistički onda, a i sada, ali ako nemamo tako visoke ciljeve, ne možemo da dostignemo ni one male, ako s tog aspekta gledamo. Njena filozofija je želela da izmiri ljude i narode.
I episkop Nikolaj, pošto je on njen savremenik, oni su isto vreme živeli, na jedan sličan način je govorio da na temelju svete vere treba zidati dobra dela. I ovo vrlo interesantno, ja sam, nisam se dugo bavila time, ali mi je interesantno koliko ima prožimanja između filozofije Ksenija Atanasijević i njegovih nekih premišljenja, koja su naravno religiozna, ali kaže, niti koristi ispravnost života bez prave i posvećene vere, niti nas pravo ispovedanje vere bez dobrih dela može izvesti na pravi put. I to je ona kompatibilnost svih stvari. Ne mogu pojedinci, ali pojedinci sa svojim malim delima mogu učiniti da ta slika bude pozitivna. I treba imati oboje da, kažu, savršen bude čovek Božiji i da spasava vera kroz ljubav i dela. I ono što on tada isto pokazuje na ta tri aspekta zlih vetrova sa svih strana, to su, čini mi se da je i danas to tako, vetar bezverstva, da poseče koren duše, vetar krivoverstva, da se nametne neka kriva vera, što se malo pre profesorka čak rekla u izlaganjima, vezano za, i vetar maloverstva, koja hoće da se ljudi zovu vernicima, ali da to zaista ne budu. Znači da samo jezikom žive kao vernici, a da u stvari budu srce mrtvi. I zato treba da biti blagosloven, što kažu, i snažan za sve to. Ona je tragala za tim korenima ljudske konfliktnosti i stalno pisala o toj borbi zla, naročito u tim njenim filozofskim fragmentima koje je opisivala. I ona je tu celu priču pripisivala satanskoj kopi novca i povezivala je se tim. Znači, ta žudnja za umnožavanjem imovine, za grabljenjem, za otprilike nešto što i danas čini nam se da se nametnu kao neki standard vrednosti i koji je dobrano došao u poziciju da se preispita. Evo vidite, ona je 40. godine objavila članak i pisala je inače u Pravdi, tada je to kao što bi danas recimo bila politika, tada je postojala Pravda i ona je redovno objavljivala, pošto ne znam da li znate tu priču sa njenim nesrećnim odlaskom sa filozofskog fakulteta, u stvari sa teranjima, ali ona je nastavila borbu tako što je pokušala kroz medije, kroz držanje predavanja na Kolarcu, kroz kolege koji su joj bili saradnici i drugovi, da pokuša da nikad ne napusti to svoje istraživanje što jeste, što je, kažu, učinila i upozoravala je. Tako nam je kukano, zato smo i dočekali smak svih večnih Božijih zakona, slom svih etičkih propisa i poništavanje svih čistih normi i životvornih ideja. I zato umesto bratstva, čovečnosti, pravde, istine i slobode, na zemlji caraju uzajono rastrzanje, zakrvavljenost i utamnjivanje laži, prevare i podvale svih rodova. Kao da nam je savremenica. Znači, bez obzira što je živela od 1880. pa do 1981. kada je umrla u Beogradu, isto tako kao nepoznata, bez obzira što je takav opus i tako delo iza nje. Šta koristi čoveku da ceo svet zadobije, a dušu svoju izgubi? To je po Mafiju, to nije njeno, ali preostala je ta sumnja i borba za veru, jer njena posvećenost i njen posvećeni život toj priči pacifizma i toj priči mira je zapravo za nas jedan put promena, kako je rekla koleginica Aleksandra. Ja vidim da bi mogao biti jedan puta promena, bez ulaska u to koji aspekt toga. I naravno da se nada pretvori u ta ostvarenja, a vera u znanje, pa neka sumnja ostane po strani kao neki korektivni faktor, ali da bar imamo sigurnost u veru i znanje.
Ja sam bila kratka, znam da tamo lepo miriše i želela sam da vam samo skrenem pažnju na tu jednu našu filozofkinju i koliko se nama izgleda u istoriji ono perpetuum mobile stalo neke stvari ponavljaju i koliko se mi odričemo tih te naše istorije i naših ljudi u istoriji koji su veoma, veoma aktualni. Danas, čini mi se, u nedostatku današnjeg realnog sagledavanja situacije ili što bi se danas moderno reklo društveno kontekst. Da, baš, baš, nisam, baš malo sad i pričali koliko imamo različitih uvek uglova i perspektiva naše teme koje da odberemo. Evo, prihvatit ćemo nekoga. Da, to je bilo. Ali to je, što je profesorka rekla, to su ti stereotipi. Ja kad nisam nosila uniformu, sam imala stereotipe o ljudima koji nose uniformu, a onda sam se sve vreme borila sa tim stereotipima kad sam nosila uniformu, a sada kroz svoj aktivizam i kroz taj neki naučni opus pokušavam da stalno izlazim iz svojih cipela i da prevaziđem to, jer vidim da je tu uzrok mnogih nesuglasja u današnjici. Da, ja sam isto imala ideju da pričam i o stereotipima prema ženama i ženskoj ulozi, ali kaže, tema je tako široka da nisam mogla sve. Da mogu da... Da li se vi slažete sa tim? Meni se čini da Ksenija nije bila, Ksenija Tanasijević nije bila zanemarena u svoje vreme. Ona jeste pretrpela jedan progon na fakultetu, ali je bila jako lepo prihvaćena od javnosti, da ne kažemo čašija ili to ružno zvuči, ali bilo, javnost im je prihvatala i ona je stalno i držala predavanja, objavljivala članke i tako dalje. Kad je zapravo došlo to jedno zanemarivanje? Ja imam utisak da je to došlo posle Drugog svjetskog rata, gde ona opet se našla zbog svoje religioznosti na udaru tadašnjih vlasti, pa eto, da li ste i vi došli do toga? Pa, ja mislim da je čak možda i malo ranije. To njeno teranje sa filozofskog fakulteta nije uticalo na njen rad, ali čini mi se da znate, to bilo je prihvatanje, ali bilo je prihvatanje u naučnim krugovima, kao i danas. Koliko ljudi može da zna o ovoj konferenciji, koliko je dobri stvari rečeno koje se mogu primeniti na svakodnevni život. Profesorke, kolega iz Niša, znači, sve što su rekli, to je nešto sa čim živimo. Ali se nekako uvek svede na taj neki mali broj. Mislim da je to u njenom slučaju došlo, pogotovo, rekla sam, što moćnicima nije u interesu da se stvari govore onakvim kakvim jesu. To se ništa ni danas nije promenilo. A pritom mislim da je to nepotpisivanje njeno nekako bilo krucijalno da ona padne u nemilost, rekla sam, i jednih i komunističkih vlasti, i oni koji nisu bili za komunizam, i onda se ona, ja mislim, u svom tom, ne zato što ona nije znala kako stoji na tome, nego je videla tu jednu katastrofu, sivila se povukla i shvatila da svojim pisanjem će najbolje odgovoriti svojim delanjem, jer je to njeno najbolje oružje, da ostavi nešto svojim. Ja bih rekao da je bezbožno vreme nju marginalizovalo, ali vidite se delimično Bože. Dobro, nije bitno. Bezbožno pokoratno vreme. Pitanja. Predlažem da napravimo pauzu.